telo deponije gde će se odlagati otpad je kao prvo pokriveno folijom. Folija ne dozvoljava da se otpadne vode i sve ono što se cedi iz otpada nađe u zemlji ili podzemnim vodama. Znači, u tom delu je potpuno zaštićeno tlo. Nalaze se sistemi za odsedne vode i sprovođenje do laguna. Kraljevina Švedska je u zaštitu životne sredine u Srbiji uložila više od 10 miliona evra, za ovu deponiju donirali smo 440 hiljada evra. Mi imamo puno iskustva u ovoj oblasti i pomoći ćemo vašoj zemlji prilikom pripreme za ulazak u Evropsku uniju. Mi kao država smo u obavezi da u narednih 25 godina investiramo oko milijardu evra u sve opštine i grade u Republici Srbiji kada je u pitanju infrastruktura koja se tiče upravljanja otpadom. Ono što je jako važno, mi sada imamo 8 regionalnih deponija. Ona mora u stvari da razvije jednu jako bitnu sliku koju mi sada nemamo, a to je sliku da je otpad vrlo važna sirovina i da svi zajedno u sinergiji, znači svaki građanin, komunalna struktura, stambeni, privredni objekti, znači moraju da razviju jednu svest o neophodnosti separacije otpada. Opština Opovo ima interes da učestvuje u ovakvom projektu, naši građani imaju interes, može slobodno tako da se kaže. To je nešto što će i na kraju krajeva Evropa tražiti od nas, ali kao što sam ja pomenuo na jednom radnom sastanku, mi to prvenstveno moramo sami radi sebe da uradimo, a Evropa, eto, neka nam pomogne, neće nam biti na štetu, što se kaže.